10 je sati uveče, a ja na svom treningu MTL-a, Niška trkačka liga, 18 km. I iskoristit ću svoje trčanje da malo izvidim situaciju kako je po niškim kafićima. Evo nas u parku Svetog Save. U ovo vreme park Svetog Save pun mladih. A da vidimo kakva je situacija u niškim kafićima. Podsećam da u ovo vreme je prepuno, ali šta da radim? Nema Mausweis. Ne mogu da uđem. Poštujemo pravila. Videli ste, u ovom kafiću nema gužve, ali nije loše. Evo i sa ove strane, pa to i tamo poneko. Evo ovde, pa dva stola. Posle 20 sati, virus ujeda, pazimo se svi izgleda. Idemo dalje, u pozadine, crkva Svetog cara Konstantina i carice Jelene, noću, oko 22. Prelepo, morate priznati. Evo je u kafiću još jedno, tu i tamo po neko. Evo i u ovom kafiću, dva stola. Pa dobro. Volim da kažem da je ovo Niško sutomore. Lepo okićeno, ali prazni stolovi. Imaju razloga za svoj bes ugostitelji. Evo, polu prazno, dva stola, po desetak. Ovde, jedan sto, po desetak. Ovaj drugi ne radi na uglu, a tu je obično prepuno. Ovaj radi, ali nikoga nema. Desetak stolova, ali nema gostiju. Sve mi se čini da ovo sve nema nikakvog smisla. Bilo je do posle 22 sata, sad je posle 20 sati. Trebalo je očigledno da bude uvod u celodnevnu kontrolu kretanja. Ali nešto se zastalo. Zapelo je nešto na tom planu. Možda su to izbori. A konačni cilj je obavezna imunizacija. Pa dobro, za sada ne moram da idem u kafić. Šta će mi ja usvis? A, kad bude se pitalo i da moraš imati Auschwitz za radno mesto, onda ćemo se boriti i žešće za slobodu. Idemo do centra, da vidimo kako je stanje kafića u centru. Ovaj popularni kafić ne radi, pored Mišove. Gradonačelnica sija punim sjajem. Niš delimično ukrašen. Portobello, jedini niški splav. I evo i na njemu oskudna poseta, tek po neki sto. Evo, dobro. Idemo u centar. Da li nas tamo čeka? Vučko! Veliki kao džin. Još je tu. Ne sekirajte se. Čuva nas on i nad nama bdi. Dobro došao, Aco Krstiću. I ja sam Aleksandar, ali u crkvi. Pustimo mi njega, idemo kroz Pobedinu. Usto, idemo, idemo. Ukrašavamo se. Kafe posle stičarnica ne radi. Nema one živosti koje ima obično. Evo smo kod Galče. Zatvoren je ovaj kafić unutra. Pa, otprilike
četvrtina popunjenosti. Kazandžijsko sokače. Ništa, ovo ne radi. Ovde poneko. Evo, sami razumite. E, kalčo, kalčo, šta da čeka smo? Ima naša zemlja, dobre zakon. Međutim, problem je u selektivnom sprovođenju tih zakona. Međutim, ima i glupave propise. A jedan od njih je zabrana kretanja. Kao da virus radi samo posle 20 sati. I opasno je. Eto, procenite sami. Pozdrav i sa moje strane od čoveka koji nema Ausweis.